I ćao svima, dobrodošli u novi vlog. Trenutno se nalazimo na Hksokdongu, to je ono mesto gde smo pre bili najviše, pošto je tu smo zapravo i živeli jedno vreme. Tako da sad ćete vidjeti šta se promenilo, otprilike izgleda ovo je manje više isto ovaj deo. Evo je bolnica. Evo, ove zgrade su sad završene, skroz ceo taj kvart, a pre 6 godina kad smo mi bili su se zidale i dalje. Sad je skroz sve gotovo. Uglavnom izgleda sve slično, kao što je bilo i pre. Sad smo stali ovdje da povedemo neki kolač, kao što vidite iza mene, Bitcoin kolač. Tako da to ćemo pojesti sada i onda idemo onaj tamo drugi deo prema Bumbo Bridge-u da vidimo kako je tamo, šta se tamo izmenilo. I evo ga, ispečen je Bitcoin kolač, sad ćemo da probamo, delo je kao bakin kolač, malo je vruć, ali sad ćemo da ga jedemo. Ukus je kao bakin kolač, ali unutra ima neko punjenje, a uzeli smo s punjenjem, ovo je neki bosiljak nešto, a bilo je još i sa peperonima i sa slaninom. Tako da to nismo uzeli, uzeli smo sad ovaj sa bosiljkom. Onaj restoran gde smo jeli žive hobotnice, ako se sećate, onaj vlog od ranije, to je bilo ovde, ima i dalje taj restoran u garaži. Znači isto izgleda taj restoran kao što je bio i pre, tako da nije se promenio. I dalje isto, sve unutra, garaža. Videli ste, ta pijaca isto postoji i dalje. Sad ćemo vidjeti da li ima još tu nekih par barova. Manje više sve je skoro isto što je bilo i ranije. Neki barovi ne postoje, ali neki su i ostali isti kao što su bili, što smo već snimali ranije. Tako da sad spenjamo malo gore na onaj stariji deo gde je Lela pre živela i Lelin roditelj isto. Trenutno prolazi najbolji auto. Znači taj auto, to je neki Hyundai Grandeur i Hyundai Sonata su dva najbolja auta koje smo vidjeli ovde od Hyundai i Kia. Nemaju, ja sam gledao kod nas ta dva modela Hyundai-a, kod nas ne postoje. To jest ne postoje, ja mislim, za evropsko tržište. Samo za azijsko, a možda će biti jednog dana. Maybe here. Now it's different. Znači neki barovi, kao što sam rekao, postoje, neki ne postoje, ali uglavnom ceo prostor je sličan kao što je bio ranije. Sad ćemo se petimo ovde gore, inače tim putem smo ovim putem prenosili stvari, ono kad smo se selili, isto onaj stari vlog, ko nije gledao može da pogleda. Evo i ovde postoje ove stolice dok čekate zeleno svetlo na semaforu i suncobran protiv kiše i sunca. A evo sad smo se popeli malo gore i kao što vidite ovaj deo tu, znači to je ceo jedan kvart bio
tamo gde smo bili na početku, bukvalno onaj prvih nekoliko vlogova dok se nismo preselili, svi su snimani manje više u ovom delu, tu smo bili, tu je Lejla živela i Lejlini roditelji su isto tu živeli, a kao što vidite sada ceo kvart je srušen i sad bukvalno nema ništa, samo ruševine, to sad čisti i onda će se zazida ceo novi kvart sa novim zgradama, velikim i modernim. I kao što vidite ovde u Koreji isto kad se nešto gradi, sve se ovako ogradi s ovim improvizovanim zidom, da se ne vidi šta je unutra. Tu gde su kapije, tu je malo niže i tu može nešto se pogleda kako izgleda, pošto ovo sve je polubrdovit deo i onda ima uspona i padova i onda se baš vidi kada je porušeno ovim gornjim delovima ili je ovako brdovito, inače je jako visok taj zid. Evo vidite, bukvalno ceo kvart je porušen, nešto se još vidi od ruševina, ali to se sve čisti. I to nije uopšte mali deo, kao što vidite, skroz do tamo je početak i sve ovo. Isto onaj stari klip kad smo se vraćali iz Cemetery-a, Seoul National Cemetery, jedan od preposlednjih klipova pre Busana. Isto smo ulazili u ovaj deo kad smo se vraćali sa tog mesta Seoul National Cemetery. Tako da idemo sad dole prema reci, da se proštamo pored Kea i da dođemo do Bamboo Bridge-a. Evo li jedan sivi model. I od napred isto. Eno tamo se vidi Namsan Tower, znači ovo je taj deo gde smo se stalno prešetali, ispod ovog nadvožnjaka. Ovde smo jednom našli čak i fudbalsku loptu ovde dole, pa smo onda igrali fudbal. Sad idemo tamo prema Bamboo Bridge, ovde ljudi trče, voze biciklove. Ovde imate ove dekice što pecaju s ovim peceljkama. Ovo je prvi most, ispod tog mosta smo vežbali i upoznavali se, onaj drugi klip ko nije gledao, bukvalno drugi vlog. A Bamboo Bridge je onaj tamo drugi most što se vidi. Ovde se vidi, ovde smo bili isto, tu je kafić pre bio i prodavnica, sad ne znamo šta je. Moguće je samo kafić, da prodavnice više nema, možemo proveriti. Eno ljudi tamo gledaju zalazak sunca. Meni iskreno ovo je jedan od lepših delova u Seulu. Ne znam da li je to zato što smo mi pre ovde stalno išli, ali generalno isto jako je lepo i tu je reka, Han reka, Ke, jako puno ljudi vozi biciklove, šeta se. Danas je subota. I ovdje se vidi ona zgrada najviša što je bila u Seulu, ona zlatna zgrada, to je najviša u Seulu pre Lotte Towera. Znači tu smo mi pre bili isto, samo to nismo snimali vlog, ali to je bila najveća zgrada u Seulu dok se nije izgradio Lotte Tower.
isto ono tipa ima negde, ja mislim, dao 70-80 spratova, isto jako visoka, isto se može popeti gore i tamo gore je kafić i može da se lepo vidi ceo Seul. I dalje imaju ovde sprave za vežbanje, a negde na onim klupama ili na onim klupama smo radili upoznavanje, bukvalno u drugom vlogu, negde na polovini drugog vloga je bilo upoznavanje i tu smo taj klip snimili, mislim ne samo tu, nego jedan deo je snimljen tu. Kao što vidite, gomilu sprava za vežbanje, ima gomilu ljudi, tamo je reka. Znači, proverili smo i ovde, sa ove strane, i s druge strane samo su kafići, nema više prodavnice, tako da to je isto izmena. Kao što vidite, ima ovde dosta ljudi koji voze bicikle i koji džogiraju, tako da imate i česmo da popijete vodu. Ovo je voda za piće. Evo, sišli smo čak skroz do reke, kao što vidite. Ovde je reka. Tamo se vidi Bamboo Bridge. Lep zalazak sunca iza nas. Idemo prema Bamboo Bridge-u. Bliže smo sada. Ovo je isto novo, ove vetrenjače neke, to je verovatno za struju. Imate ih duž svuda ovde, ove ulice, i okreću se kako duva vetar. Ovo je treći par koji smo videli da je venčan danas. Evo ovdje iznenada gomilu ljudi kampuje u ovom delu. Kao što vidite, ljudi uživaju u zalazak sunca. Vetar sad baš duo onako jače i nije baš toliko toplo, taman je prijatno vreme. Verovatno zato je ovoliko ljudi ovde napolju. A ovde je poznata piletina. Kao što vidite, gomilu ljudi jede i osjeća se miris piletine. Ovde vam je kao na keju u Novom Sadu, samo što je razlika što ste ovde na travi. I dosta je širi prostor nego u Novom Sadu. Baš dosta širi, tako da ićemo sada verovatno da jedemo piletinu, mada nisam još 100% siguran. Evo je košarkaški teren, prošli put igrao samo jedan dečko, sad ima više ljudi. Ipak ćemo da uzmemo piletinu, znači ogroman je red. Let's get it on and rave all night long. We're the party.
Kao što vidite, za piletinu isto red, ali za ramjan je ogroman red, to jest kupe u prodavnici, onda su ovde ovo za pravljenje same, topla voda i činije, ogroman red. Pojeli smo piletinu, a sad smo uzeli neki čips od takosa. Evo, jeli smo, znači ima gomilu ljudi, danas je subota, baš ima previše ljudi. I sa ove strane, i sa ove druge strane. Evo, stigli smo kod Bumble Bridge-a. Kao što vidite, performans sa svetlima i fontanama je krenuo. So come on, let's keep the fire burn. The night's not over, there's no return. Only love, it's all we need to know. Together we'll shine like stars in the sky. Oh, we go. Ooh, we'll join. Oh, we go. Who's in for more? We're the party pioneers. We will bring the fire when we go for a ride. Party pioneers. Things are going well, 'cause we are the party pioneers. Party pioneers. Party pioneers. We will bring the fire when we go for a ride. Party pioneers. Things are going well, 'cause we are the party. I evo nas novi dan, čekamo bus, danas idemo na El Juro. To je distrikt gde nismo bili do sad, nisam ja mislim nikad ni bio. Sad ćemo vidimo šta ima tamo, čuli smo da imaju mnogo malih uličica sa gomilanih znakova sa strane, tako da baš me zanima kako će izgledati. Stigli smo na El Juro, to jest ovo je malo pored tu, neko mesto. Bili smo u nekoj prodavnici gde su ploče i CD-ovi, ima mnogo zanimljivih stvari. Samo treba malo više vremena, pošto svako morate da tražite tamo ako nešto hoćete specifično ili da ovako samo gledate pa možda naletite na nešto zanimljivo. Sad ćemo da jedemo i onda ćemo se proštamo
tim ulicama, da ima svačega zanimljivog. I evo, seli smo u Burger King. Lejla otišla negdje drugdje da jede, pošto se ne jede burger. Ali ja moram, zato što to je najjače ovdje od kalorija i za imunitet najjače. Jeli smo u Burger Kingu, imaju različiti burgeri, bukvalno uzeli smo jedan sa tartufima burger. Isto ima i crni burger, onaj kao što smo jeli jedan put ranije. Sad ima na dosta mjesta, čak i u Burger Kingu. A ovaj sa tartufima burger je bio isto odličan i pečurkama. Sad idemo u neki Sunset bar. Na internetu smo vidjeli, izgleda jako dobro. Nekako kao da i 70-ih imaju ploče i zanimljivo izgleda, tako da sad ćemo vidjeti kako je tamo i onda ćemo da se proštamo El Jarreau ulicama tu u okolini da vidimo i kako to izgleda. Zapravo ovaj deo gdje se sad nalazimo je jako blizu Cheonggyeongchong Streama. To je onaj mali potočić smo bili pre. Isto smo snimali taj video blizu Namsana i onda smo išli posle Namsan, to je isto blizu Palate. Tako da je El Jarreau blizu toga. Evo, našli smo, idemo ovdje.
けじゃない明日だるが通じるI evo nas sad u busu, bili smo na taj Sunset Bar, jako dobro izgleda, u početku je bila jako dobra muzika, to jest bili su iz 2000-ih punk i rock i čak i nešto sitno kao metala. Pošto može da se naruče pesme, ja sam napisao tamo na onaj papirić 2 pesme isto u tom skate teen punk fazonu, ali bukvalno čim sam predao DJ-u, posle 2 pesme prešao na neki lagani chill pop iz 70-ih, neki blues i onda je posle toga prešao na R&B, tako da neke jako spore pesme, tako da bukvalno sam što sam uspavao posle, ali sve u svemu jako dobro izgleda bar i ima unutra baš jako dobro uređeno i ploča i svega i fontana, ta samo fontana nije radila. Tako da, a posle smo se malo prošetali ovde po ulicama El Giro, gde imaju gomilu onih neon svetala i jako dobro izgleda za slike i za fotkanje. Ima dosta isto drugih barova u tom delu, ima dosta stranaca u tom delu, tako da zanimljiv je deo zapravo. Sad idemo u stan, idemo busem i to je to što se tiče ovog vloga. Ako vam se sviđa, lupite like, subscribeujte i onda sutra nastavljamo nove vlogove iz Koreje. Pozdrav, ćao!